Meni je jako žao što prethodnih 20 i više godina se gotovo ništa nije ulagalo, ne samo u ovaj kraj Srbije, nego generalno se nije ulagalo ni u puteve, ni u železnicu. Došli smo bili u situaciju pre 5 godina da pričamo o tome kako je naša železnica najnerazvijeniji, kako imamo danas na koridoru 10 deo železnice od Niša do Dimitrovgrada koji nije elektrifikovan, što znači automatski da niko živi neće da prođe tom železnicom. Mi smo obezbedili 260 miliona evra, potpisali sve ugovore, dali garancije kao vlada Republike Srbije i na jesen, dakle u trećem kvartalu, negde u novembru mesecu, već počinju radovi na određenim deonicama. 2,5 godine nam treba da se završi, znači ima nekoliko projekata u tom velikom projektu. Jedno je elektrifikacija pruge Niš-Dimitrovgrad, zatim obilazna pruga oko Niša, plus rekonstrukcija pruge kojom će se ići 160 km na sat. I to je ono što je važno da bi mi mogli da govorimo o kargu, dakle kargu koji će, dakle prevozu tereta ovom prugom, koja je jako važna u našim odnosima jer u pitanju je pre svega koridor 10, ali jednako je važna i za putnički saobraćaj. Tako da mogu da kažem da smo krenuli da modernizujemo železnicu, radili smo mi mnogo toga i na teritoriji Republike Srbije, ali ovo je bukvalno deo Srbije koji je kao na neki način da je bio odsečen, jer niti je imao koridor 10 istok, niti je imao železnicu koja je bila elektrifikovana.